deo programa smo uveli, pošto smo shvatili da ne bi bilo loše da omogućimo besplatno šminkanje baš na ovu noć, noć veštice, tako da sam ja napravila par nekih mogućih modela koje bi mogli, ljudi su se zakazali, tako da vidjet ćete u stvari sve koje će biti maske. Kakve su maske, koja šminka u pitanju? Pa, prevashodno jesu horor maske, mada naravno mnogi devojke biraju da i dalje budu lepe za ovu noć, tako da ima i nekih malo, pa malo umerenijih, da kažem, ali ima i dosta strašnih. Vidjet ćemo i lepih veštica. Pa, zavisi, znači, kako ko želi ono, kao ako neko želi baš da ima ružnu masku, pravimo da izmene potpuno fizionomiju, ali da, neki će imati samo te, kao, maske, tako, sa cvetićima i, ne znam, lepterićima, ali, kažem, ipak je noć veštica, ne bi bilo loše iskoristiti barem ovu noć, pa promeniti se malo. A koja šminka je u pitanju, da li je klasični make-up ili... Pa to su boje za šminkanje, lako se skidaju, tako da nisu toksične, mogu za decu, da.